Otac drugarke Dalile Dragojević u svu moć poslao je preključe za bajram baklave na imanje da bi se podelile ukućanima, ali je preskočio ćerku pa je najviše kolača namenio bivšem svetu Dejanu Dragoviću. Husu je kasnije prokomentarisao da čeka da Dejan izađe iz realitija, a da je Dalili mesto u Crikvenici gde živi Filip Car. Poslao sam baklave svima koji slavaju realitiju. Takav je red. Ja sam čovjek od reči, a sada tvrdim da je moja čerka ponovo dotakla dno jer se pomirila sa Filipom. Ponela se kao prava kuja. Više me ne interesuje šta radi. Dejan mi je kao sin. Čekam ga da izađe iz realita. Što se tiče da Lile, slobodno neka ide da živi sa Filipom u Crikvenici. Ne znam ni šta bih joj rekao. Da je sada sretnem kada pomislim da se promijenila, da je shvatila da je pogrešila, ona me demantuje i pokaže da je još gora, da rekao je Huso.